sam pomogu. Pređu preko par hiljada, napravim, zagrli me, voda i da jedu, da piju. Et, jedino onaj bomba i on je sam sebe. A ovo ostalo, ovi sirotani me ne zanimaju, brate. Boga mi, zna se ko je babo i to je to. Boga mi, tako i oni znaju. Njih boli. Pošteno. Ajmo svi pomalo tapkati, ima na 16, sad možete malo otapkati. Slobodno. Ne možemo ništa ovdje. E, moj Aldo, ne možemo ništa ovdje. More, more, dok se hoće. Damo, imamo. E, Eldin, Maki, bravo. Ja i napravim, brate, oni laprndaju protiv mene. Ali nemoj, neće oni, brate, moraš biti, brate. Boga, insan, ali nema veze. Meni je bolje, ja im pomognem napraviti. Oni bacaju protiv mene, brate. Boga. To ne valja. Ali ne dajem pažnje. Ipak sam ja ime za njih. Ja nisam narkodiler. Ja ne dilam heroin. Tako njima ide u hapšenja. Meni mogu doći samo za porez, brate. Izvoli porez. Ćao, čao. Boga. Tapkamo. Ne možemo ništa. Nema u mene, brate, u mene vaga, nema u kući u mene vaga, brate, oni celofani, ono, u mene, brate, možeš vidjet parfem, čurokotovo ulje, brate, hurme, brate, moj, razumiješ? Razumiješ? Nema u mene nikakvi. Nisam vođa hord. Evo, Maje, Jesse, Pop... Majo. Popke je vođa hord. Popke 1987, to Aldo. Brazeru, Queen. To Aldo, hvala ti. Amar Avdićević, ajmo. Ajla, Queen, hvala. Queen, idemo Queen, Queen. Što je lijepo ovo Queen, ono, kut, kačke. Jedino mi Merci ovdje može pomoć, ali nema je. Au. Aldin, Aldin je u...